Nedavno je obeleženo 1000 dana do specijalizovane izložbe Expo 2027, koji će glavni grad Srbije biti domaćin. Kako teku pripreme, sa gošćom Tanjuga razgovara naš Čedomir Petarić. Tako je, Slavko. Beograd će 2027. postati centar obrazovanja, kulture i inovacija, privlačeći predstavnike brojnih zemalja, sveta kao i publiku u Srbiju na Expo izložbu. Sa nama je ministarka nauke, tehnološkog razvoja i inovacije Jelena Begović. Dobrodošli i hvala vam što govorite za Tanju. Pa evo, kao što smo rekli, manje od 1000 dana do Expo, a kako teku pripreme? Teku pripreme, ja mislim da smo sada već u šestoj brzini, izuzetno veliki i kompleksan projekat koji naravno ne obuhvata samo buduće prostore za ovu veliku međunarodnu izložbu gde se planira, odnosno očekuje dolazak preko 4 miliona posetilaca, 3 miliona iz inostranstva, preko 120 zemalja, desetine međunarodnih organizacija koje će izložiti i prikazati svoje zemlje na ovoj izložbi. Međutim, pored ove infrastrukture, tu dolazi i prateća infrastruktura koja se paralelno gradi, kao što je naš nacionalni stadion, akvatik centar, deo koji će biti stambeni deo, nije čak ni to Expo, znači Expo dalje širi svoj uticaj na dalju izgradnju infrastrukture, on će biti spojen i sa aerodromom, ali aerodrom sa voznim saobraćajem spaja sa centrom grada. Takođe, biće uloženo u Beograd, u mnoge infrastrukturne dodatne projekte koji treba da omoguće da jednostavno se Beograd s jedne strane u najlepšem svetlu prikaže za vreme Expo, a s druge strane biće ulaganja takođe to kroz čitavu Srbiju, pre svega u različite institucije kulture, u naše muzeje, u sve ono što Srbija može da pruži i da prikaže sebe u najboljem svetlu. Građani koji se voze autoputem Miloš Veliki mogu s leve strane da vide da i te kako napreduju radovi. Međutim, Expo nije samo infrastruktura, paralelno se radi i na sadržajima i ovo jeste jedan veoma kompleksan projekat. Pre neki dan jedan avion u saradnji sa Air Srbijom, naravno naš avion sada već nosi boje i ovaj zaštićeni logo Expo-a, tako da već širi tu priču čitavim svetom. Očekujemo krajem novembra da dobijemo zvaničnu zastavu od Međunarodnog biroa za izložbe i onda krećemo u direktnu komunikaciju i sa budućim izlagačima i očekuju nas zaista veliki posao. Možda 1000 dana ne zvuči da je daleko. Ja mislim da je 1000 dana zaista ne iza ćoška, nego već stiže. Veliki timovi rade na ovom projektu. Treba popuniti taj sadržaj. Znači, 3 meseca će i Srbija morati da da sadržaj svakog dana, ne samo na Expo, nego po gradovima Srbije, u Beogradu. I mislim da će se tu naći zaista prilika za sve kreativno u Srbiji da pokaže se u najboljem svetlu. Tako je. Recite, vi ste za 1000 dana do otvaranja otvorili izložbu na kojoj je prikazano 140 godina učešća Srbije na raznim manifestacijama Expo-a. Šta zapravo građani mogu da vide na toj izložbi i šta može da nam služi to kao dobro iskustvo ili da nešto unapredimo ili dodamo novo? Da, lepi podatak da je Srbija već 140 godina prisutna na Expo izložbama. To su međunarodne izložbe koje su u suštini vezane za inovacije. Najveći naučnici, naši savremenici su prikazivali svoje inovacije na Expo. Prvi telefon, prva mobilna mreža, prvi dizel motor, prvo vozilo koje je hibridno vozilo, čak i prvi računar su baš prikazani na ovim međunarodnim izložbama. I one jesu mesto gde kreativnost i kroz umetnost, ali pre svega kroz nauku, se prikazuje svetu. I mislim da je to sjajna prilika i za naše građane da se upoznaju i sa inovacijama iz čitavog sveta. Naravno, naša tema je igre za čovečanstvo, muzika i sport za sve. Međutim, postoji jedna nit koja se prožima, to je igra. Igra kroz kreativnost, umetnosti, ali u nauci i u inovacijama. I to je nešto što će Srbija, naravno, da prikaže na ovom Expo-u. S druge strane, pozivam građane da odu Beograd na vodi. Izložba će trajati još nekoliko dana. Nadam se da ćemo naći novo mesto za postavku ove izložbe. Da vidite kako smo prvi put bili jedna od 12 zemalja kao Kraljevina Srbija u Antverpenu bili prisutni na Expo-u i Tesla je na nekim od Expo-ima,
odnosno ovim izložbama pokazivao svoje izume, Bell je pokazivao svoje izume, znači mnogi naučnici su tu bili prisutni sa tehnologijama koje su promenile kasnije svet. Pogledajte ovu izložbu i vidjet ćete i da imamo iskustva i te kako imamo istoriju vezanu za ove izložbe i mislim da će nam to i te kako i pomoći da možemo da organizujemo jedan ovako veliki zaista izazov za nas. I mi smo i do sada imali zapažena učešća, bez obzira što nismo bili domaćini. Apsolutno, i mislim da je to jako bilo propraćeno, recimo, prethodno velikom ekspo izložbom u Dubaju, gde se Srbija predstavila sa svojim nezavisnim paviljonom, koji je zaista bio onako spektakularan, i gde je prikazao i kreativnost kroz umetnost, kreativnost kroz spoj umetnosti i nauke, i kreativnost u nauci, i mislim da je i te kako bila zapažena Srbija, i te kako je bio zapažen naš paviljon i to je jako dobra osnova da nastavimo sa ovom temom, a to je Srbija zemlja kreativnosti, zemlja inovacija, zemlja pametnih ljudi, vrednih ljudi i na kraju krajeva dobijemo šansu da pokažemo to naše gostoprimstvo i gostoljubivost u zemlji prirodnih lepota, u zemlji bogate kulture i u zemlji dobre nauke, sjajnog sporta, sjajne muzike. Mislim da su teme fantastične za nas. Tako je. Evo, prvi put ćemo biti domaćini jedne tako velike manifestacije, možemo da kažemo krupnog zalogaja za bilo koga. Naravno da je veliki monumentalan zadatak, ali šta je zapravo najteže kada ja govorim o organizaciji takvog jednog događaja? Da, s jedne strane, izgradnja infrastrukture mora da teče zaista po nekim vrlo jasnim planovima, ne sme da se kasni. 1000 dana, opet ponavljam, zaista nije mnogo vremena. S druge strane, morate da organizujete sadržaj kojim će Srbija da se predstavi, koja će se predstaviti na samom ekspo u Beogradu, po gradovima u Srbiji. Znači, nije ovo samo beogradski ekspo, ovo je zaista ekspo, odnosno jedan događaj za celu Srbiju, događaj za region. Čitav naš region nije imao ovakvu šansu da se prikaže, tako da mislim da će i susedne zemlje i tekako imati korist i biti zainteresovane da dođu u Srbiju na ovu izložbu. Prvi put u jugoistočnoj Evropi za poslednjih 30 godina. Znači, nekako smo opet vratili fokus da ovaj deo i ovaj deo sveta bude u centru pažnje. Ono što će biti takođe veliki izazov jeste, s obzirom da očekujemo preko 120 zemalja, oni će imati svoje paviljone, svoje izložbene prostore i svoj program opet tokom 3 meseca. To sve treba uklopiti, treba dogovoriti, treba sinhronizovati, treba i građanima i posetiocima koji dolaze tu dati jednu novu dimenziju, digitalnu dimenziju celog ovog događaja. Na svu sreću imamo jaku IT industriju i talentovane i kreativne ljude, tako da mislim da će biti puno lepih iznenađenja i nekako zaista želimo da svi ljudi koji dođu na ovaj ekspo ponesu jednu posebnu emociju i posebno divljenje i za tehnologije i za Srbiju i da na kraju krajeva kad odu iz Srbije postanu naši ambasadori, a ako ih bude 3 miliona, mislim da smo odradili odličan posao. Evo, naravno, izazov je ogroman, ali da vas pitam i kakvi će biti ukupni benefiti za Srbiju i s obzirom da je to posebno vaš resor, kako će mesto nauka imati na izložbi? Da, prvo imate one neke direktne benefite, to je turizam. Ako imate 4 miliona posetioca, 3 miliona stranaca, ljudi iz čitavog sveta koji će tu doći, zaista turizam će u tom periodu direktno imati korist. Naravno, i sigurna sam da će mnogi od tih ljudi promovisati Srbiju, jedan deo će njih će se vratiti u Srbiju, možda bolje da je upozna. I tu ste već nekako stavili Srbiju na jedan viši nivo na nekoj turističkoj mapi sveta. S druge strane, za vreme ekspoa dolaze ljudi iz poslovnog sveta, iz finansijskog sveta, ljudi koji se bave tehnologijama, različiti investitori i samim tim to je jako velika šansa za Srbiju. Naravno, uvek zavisi od nas kako ćemo iskoristiti, ali mislim da smo i tekako svesni da je ovo velika, velika šansa. Što se tiče nauke, tu imamo 3 stuba, ajde da kažemo, pošto je sama igra tema, igra kad se igramo kao mali, bilo bi dobro da zadržimo taj princip i kad odrastemo i onda postajemo kreativni. Kreativni u umetnosti, koja je jako bitna i za razvoj individua i za razvoj društva, ali kreativni i u nauci, a nauka i tehnologije definitivno utiču na našu svakodnevnicu i menjaju svet. I inovacije će biti tema
EXPO-a. Srbija ima i tekako da ponudi, ima i tekako da ponudi u tom svetu inovacije. Imamo preko 700 trenutno startupa, znači 27. će biti značajno veći broj, ja se nadam i dupli broj. To su sve inovacije i različite tehnologije koje možemo da prezentujemo svetu. Imamo sjajne naučne institute, imamo sjajne fakultete, znači naučnike, inovatore koji će dobiti svoje mesto na EXPO-u. I naravno promocija novih tehnologija. Veštačka inteligencija će se sigurno koristiti i ja sam sigurna da će se ovo onda i naši građani mnogo bliže upoznati sa svim mogućnostima novih tehnologija, ali zaista nam je ideja da to onako odjekne u svetu, a mislim da imamo dobar materijal i sjajnu šansu za to. Nadamo se. I evo, najavljeno, moram da vas pitam i to, da će predsednik Francuske Emmanuel Macron 29. i 30. doći u Beograd. I najavljeno da će jedna od tema biti i veštačka inteligencija. Šta to tačno podrazumeva i koju to, da li otvaramo tu vrstu saradnje na polju veštačke inteligencije sa Francuskom i koliko to zapravo nama znači? Apsolutno. Veštačka inteligencija jeste jedna od novih tehnologija koje koje će imati i već danas imaju veliki uticaj na našu svakodnevnicu, a tek će imati, i ja to govorim u pozitivnom zaista smislu, i u oblasti medicine i poljoprivrede, zaštite životne sredine, klimatskih promjena, postaje zaista nezamenljiv alat i pomoć čoveku kada se suočava s globalnim izazovima. Srbija je jako ozbiljno shvatila da je bitno na vreme prepoznati novu tehnologiju, ulagati u nove tehnologije i uključiti se u sve tokove koje su vezane za novu tehnologiju. Mi smo 22. postali članica globalnog partnerstva za veštačku inteligenciju, koje je u stvari inicirano od strane predsjednika Makrona 20. godine i premijera Kanade gospodina Trudeaua. I dve godine kasnije mi smo već postali članica uz 29 zaista najrazvijenijih zemalja sveta. I evo, ove godine smo kopredsedavajući, a 25. predsedavajući ovom zaista jednom važnom organizacijom, ako pričamo o veštačkoj inteligenciji, o etičkim nekim smernicama, o pravnim o regulativama koje su vezane za veštačku inteligenciju i o tome gde veštačka inteligencija ide. I to, ja mislim, da je onako treba bude na ponos Srbiji i da znamo da imamo sjajne ljude i sjajne stručnjake iz ove oblasti i da je država to prepoznala kao jednu od bitnih tehnologija koje će uticati na kraju krajeva i na naš ekonomski razvoj. Dolazak predsjednika Makrona, naravno, i politički i ekonomski, izuzetno važan događaj za Srbiju, ali je važan i za nauku. Potpisat ćemo jedan memorandum o razumevanju koji je vezan za saradnju između Francuske i Srbije na polju nauke. Mi već imamo jako dobru saradnju, ali mislim da možemo da je dignemo na jedan viši nivo, što će sigurno i obradovati naučnu zajednicu koja i tekako ima snažne veze sa Republikom Francuskom. I u polju veštačke inteligencije biće jedan od fokusa, znači veštačka inteligencija, a i prilikom njegove posete biće održan jedan forum gde će pre svega privatni sektor i naši mladi ljudi iz ove oblasti dobiti jednu šansu da dalje sarađuju i da uspostavljaju jače veze. Mislim da je to sjajna stvar i za našu naučnu zajednicu, ali i za preduzetnike, za start-up kompanije i sve veće kompanije koje koriste ili razvijaju veštačku inteligenciju u Srbiji. Tako je. Hvala vam najljepše što ste odvojili vreme da gostujete na Tanjugu. Hvala vama. Gošća Vesti bila je ministarka nauke, tehnološkog razvoja i inovacija Jelena Begović.